skroz do stražnjeg ulaza, staviš u gepeto i gubiš se u pravcu Zagreba. Cero, hoćeš me saslušat, molim te. Ne, neću, jer mi je pun kufer slušanja. Ali Pero, ja te molim... Da ja ljude zaključim. Da pod milim Bogom ne bi ništa pravila do kraja. Jeste li normalni? Jeste li normalni? Bog, mama! Krivi broj. Pa mi smo pošteni. Lojalni. Domoljubi.